Da ne pričamo o problemu, znamo kakav je. Znači, dan kada je uzet kredit u dinar, sve što je vraćeno u dinar, presek stanja, iz toga banke će morati štedišama da vraćaju ovima koji su koristili. To je najjednostavnije. Ukidanje devizne klauzule. Tako je! Ostalo je prevara. Znači, dajem kredit u dinarima, vežem ga za evre. Evre vežem za švajcarce, švajcarce vežem za dolar, dolar vežem za juan, juan vežem za... I... To je kraj tome. Znači, to je... Znači, to je potpuna glupost. Znači, morate ne da insistirate da se vratite u evro, to je budalaština. Ukidanje devizne klauzule. To je ključ rešenja. Zašto? Zato što ako ostanete u euro i dinar propadne, ode na 250, 300, vi ponovo novi problem imate. Znači, domaća valuta je dinar. Dali ste dinar, dobili ste dinar nazad. I zato je takav način obračuna jedini ispravan i po ustavu i po zakonu i ostalo. To što su banke vezane za političke odluke i tako dalje, to je na štetu tih 20 ili koliko, 100.000 ljudi koji na taj način okružuju. Znači, zapamtite, vrlo sam kratak, jednostavan, ukidanje devizne klauzule. To mora da tražite. Sve ostalo je gubljenje vremena. Vreme kada ste uzeli kredit, obračun koliko ste vratili, poravnanje, da vam kažem, banke imaju osnovni kapital sa junom 2015. godine 5,2 milijarde evra, osnovni kapital, a zadužene su 79 milijardi evra. To su te banke koje pričaju kako su one i to što sve jesu. Znači, moj savjet stručan vama, ukidanje devizne klauzule, to treba da bude vaš zahtev i na taj način da se oslobodite dužničkog ropstva. Hvala. Hvala najlepše, gospodine Branko Dragaš.